Evo konačno i radosne vijesti za sve naše vozače. Naime, jutros u 4 sata stiglo je kontingent od 11 litara benzina za našu republiku koji će ravnomjerno biti raspoređen po svim našim pumpama. Došli smo do jedne takve da vidimo kakva je atmosfera od koje je stigao benzin. Oprostite molim vas, koliko čekate ovdje? Koliko čekam? Zul me ovdje u Gornju, u Nepcu, ima jedno 17 godina. A valjalo je to izdržati? Valjalo je. A šta ti misliš kako sam ja puta jedao, spavao u autu, na haubi, ali vam dođe ko kuhinja buraz. Ja, ali bila je i fešti, vidim kako ovdje. Kako nije, zadnji mjesec dana buraz, to je jedna svadba bila. To sve. Ukus, to šlušator, ima ne mogu ti sve. Je li bilo smrtni slučajeva, molim vas? Kako nije, će biti smrtni slučajeva kad dođe frej srce te ufati. A neki dan frejera paza se neki ja? Došao, sad je čovjek trebao na red uzeti. Ja. Padne mrtvo. Gotovo, jel. Šta je mrtav? Če ćemo ga sahraniti? Ruda. Rodna gruda. Kaka rodna gruda? Tu. Tu ga sahranili zdravo. I tijela. Vidiš ovog iza meni. Ja? Dan, dva, bare. Jel? Bare. Gotovo. Gotovo. Recite mi kad je vama bilo najteže. Šta kad mi je najteže? Kad smo s posla nogirali. Čuj kako je. Ali ema buraz. Osveta je osveta. Vidiš? 20 litara benzina. 20.000 krugova imaju mahanja. Jel, firmi, jel. Kad je bilo najsretnije? Koji je trenutak za vas bio najsretnije? Kad ćeš me to pitat? Ja. Sin, šta? Javši mi sina. Kom je sin? Meni sin. Dobri ja sina. Dobio sina. To, i to se radim ko sač za benzin. Jel, ma, ja. Svaka ti čak, hvala i tebi, greši odavde, do sada si. Daj gazda, daj gazda. 20 litara. 20 litara. 20. Hajmo, hajmo. Už benzina. Hoću ovdje sipaj. Uzmi to sipaj. Už benzina. Pa sedi onda, bolje. Pa nisam bolestan. Pa hajde, bolje, mogu se zajebavati, bolje. Pa nisam bolestan. Sedi, bolje. A spatio sam. Pa isto mi je. Sedi ovdje, sedi ja. Tamo. Tu nagra na igraj. Ona čeka vidim. Sve. Dobar. Saš mi stari ko da ne čitaš nove, bolje. Pa kako ću čitat, čoveče? 17 godina guram ja. Pa nema se vremena. Da je sada novi zakon kupio. Kakav zakon? Litar krvi, litar benzina, stari. Znaš, litar krvi i dobiješ litar benzina. Pa dobro, evo ti, 20 litara krvi, stavi 20 litara benzina. Jo, nisam pa, šta je ovo? Tu je benzin. Nisam dezin. Pa vi šta uradi, pa ako dezin piješ ne moraš grah. Šta grah, šta ćemo jo, jel ovo? Ovako rađa, ajde, ajde. Šta je ovo? To, riža, šta je ovo? To. Pa dokad će ovo pumpa? Pumpa, samo pumpa, ja ću... Pa koliko ću dobiti? Pa nemaš, koliko ću dobiti? Nemaš krvi, vidiš. Pa koliko ću dobiti? Pa dopišeš koliko... Pa kako nema, evo ovdje litra, ovdje litra, ovdje litra, 3 litra. Pa nema, ja te čekam. 4 litra pumpa džel. Bravo. Pumpaš moj, 4 litra. Slušaj, šina, šina. Doveo sam trojicu, ovaj prvi, evo ovaj 3 litra, odlični mom, 5 litara, 4 litra. Gdje nađeš ti ili mesna te? Nađem, nije problem. Slušaj, našta mi one bubrege? Čekaj. A? Bubrege one. Bubrege, evo. Važeno za amortizere, za amortizere, za bubrege. Dogovoreno, hajde, hajde vrtati, stari. Da, da te dira, da, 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 ja sam stari, daj, koliko je? Evo, hajde, imam, koliko? Daj, koliko? Pa ljudi, boži, benzin, benzin, ovako, imaš 2 decilitra. Koliko? 2 decilitra. Je, daj, da ne vidi, majke, stari, evo, malo. Evo, 2 decilitra, stari, dao ti ja, da se ja pitam, ja ti dao 100 pucu. Daj ti, bože, ali ne vidim, ja se ne pitam, evo, daću ti još 5 kapi. Daj, ne je sve jedno. Hajde, šetja. Benzin! Ode bolam mi šte... Benzin! Majko! Benzin! Pa! E! Pumpač ja! Pumpaš moj, ispade mi! Šta je bilo? Ispade mi! Nisam namjerno! Prosu, jel? Prosu, ispao! Pa šta ured? Pa šta ću sad? Ured! Pa ured je Boga! Pa ured, ajde! Pa ne znam tamo! Pa iz početka ured! Pa nemoj, molim te! Ajde si da, dječki! Stari, razgovor! Gdje ću? Sidaj, gdje ću razgovor!